Ako želite savršeno ukusan ručak, a ujedno i izuzetno brz, onda obavezno pogledajte ovaj recept. Za početak uzmite jednu manju glavicu crnog luka pa je iseckajte na veoma sitne kockice i dodajte u tiganj koji ćete da prelijete sa vrlo malo ulja. Ja koristim maslinovo, vi možete po izboru. Promešajte i odnesite da se izdinsta. Pripremite 400 grama pilećeg filea koje ćete iseći na neke srednje kocke ili već po vašem ukusu. To izgleda ovako. Piletinu ćemo sada da začinimo. Dodajem mešani začin za piletinu, to je mešana mlevena paprika, malo suvog začina i malo bibera. Sve ću to da promešam, da se svi sastojci sa piletinom sjedine i da ona bude jako ukusna. Za to vrijeme luk se lepo izdinstao, pa ćemo dodati piletinu i sve ćemo zajedno da promešamo. Sipajte vrlo malo vode, tek toliko da vam piletina ne zagori. Sve zajedno promešajte i kuvajte, odnosno dinstajte na nešto jače od srednje vatre. Pokriveno naravno. Spremila sam ovdje 5 manjih šargarepi, vi možete i 3 velike ukoliko imate. Izrendajte ih na ovako sitno rende i spremite sa strane. Sada ćemo provjeriti piletinu. Pustila je i piletina svoje sokove. Sve promešajte, po potrebi dodajte vode ako treba i dinstajte poklopljeno. Spremila sam jednu šolju od 200 ml pirinča koji je stajao malo u vodi i sada spremam 3 takve šolje vode. Uvek kada spremate pirinač ide odnos 1:3, ali vi pročitajte uputstvo, ja sam koristila basmati rižu. Naša piletina se kroz nekih 15 minuta jako lepo izdinstala. Kada je upila ovako svu tečnost, onda ćete unutra dodati pripremljenu vodu, one 3 šolje ili već kako piše na uputstvu vaše riže, pa sačekajte da voda sa piletinom počne da vri. U tako ključalu vodu dodajte vaš pirinač i uzmite, promešajte i na temperaturi, može biti slobodno malo jača od srednje, kuvajte, odnosno sačekajte da pirinač upije svu vodu. Ovaj moj pirinač se sprema za 15 minuta, tako da će sve biti izuzetno brzo gotovo. Dok ne upije pirinač vodu, spremamo jako fini sos. 150 ml mleka, dodajte jednu kašiku kisele pavlake i ja ovdje imam sos sa začinima, a vi možete začiniti po vašem ukusu. Sve sjedinite, ovo je zaista savršen sos. Dodat ću pola supene kašike brašna i sve zajedno promešati, pa ovaj sos ostaviti sa strane. Ako imate malo svežeg peršuna, onda možete uzeti i ovako ga iseckati na sitno ili nekog drugog začinskog bilja. Iseckajte i spremite sa strane. Naš pirinač je kroz 15 minuta gotov, potpuno je upio vodu i kao što vidite ništa se ne lepi i zaista obožavam da spremam basmati rižu kada spremam ovaj ručak. Sada to ostavite sa strane, a u jednu malu šerpu uzmite oko 40 grama putera koji ćete da otopite, pa u otopljen puter dodajte 1 čen belog luka ili malo više, zavisno od vašeg ukusa, pa zatim dodajte i rendanu šargarepu i prelite sve to sa nekih 150 do 200 ml vode, zavisi od veličine šargarepe. Sve promešajte i ostavite na temperaturi nešto manjoj od najjače da šargarepa upije vodu. Kada upije skroz vodu, kroz nekih 10 minuta, prelite sa ovim sosom koji smo spremili. Obavezno neka bude isključena sada ringla i mešajte dok se sos ne ugusti, to će biti odmah gotovo. Jako brzo, pogledajte kako je fina ova krema.
Ja ću dodati svežeg peršuna po svom ukusu i sve promešajte. Kažem, ringla je isključena. Ova krema je fantastična, ovaj sos je idealan i za šnicle, ali ga možete upotrebiti i na ovaj način i obogatiti svako jelo. Ja sam u ovom slučaju pirinač sa piletinom i zaista vam predlažem da isprobate. Samo prelite preko sos i sve zajedno promešajte. Ja mislim da kremastiji, ukusniji pirinač niste nikada probali i ako niste spojili ove sastojke, ja vam toplo preporučujem da isprobate. Nećete se pokajati, ukus je zaista neverovatan. Ja bih ovaj recept uvrstila u meni nekih restorana, mislim da nema greške. Obavezno isprobajte ako želite da se oduševite sa ukusom, da spremite nešto brzo, izuzetno ukusno, onda je ovo recept, posebno ako volite piletinu, ako volite rižu, nešto kremasto, ukusno. Verujte mi da mislim da bit ćete oduševljeni. Tako da, jako bih voljela da isprobate ovaj recept, ja vam ga od srca preporučujem. Inače, ovaj je recept moje mame i rado ga delim sa vama. Nadam se da će vam se dopasti. Javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.